Halo, dobar dan, ginekolog Karamarković. Da, ja sam, izvolite. Znate, ja sam ona rasna crnka što je bila kod vas rano prepodne danas, pa sam htela da vas pitam da nisam možda slučajno kod vas zaboravila gaćice. Ne, gospođo, ne, sigurno ne. Jaoj, onda sam ih sigurno zaboravila kod zubara, nema gde drugde.